Dobro veče. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Vlada i Bajka. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada čovek koji voli bajke i vlade, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobro veče, jeste dobro, sve okej? Drago mi je da vas vidim. Jeste primetili kako Bane ovde radi svoj posao kao da je na splavu? A? Dobro je, fora. Sviđa, u stvari ja sam provalio da ja nikad ne gledam tebe kako ti radiš. I sad, poslednjih nekoliko epizoda mi je baš zanimljivo. Sviđa mi umesto ja gledam u tebe šta ti tačno radiš ovde. Jer sam video spisak plata, znaš. Na moje veliko iznenađenje, ti nisi poslednji, nemaš najmanju platu. Ja sam bio u fazonu, ja moram da vidim kako se Bane ugurao među 10 najplaćenijih. U ekipi koja ima 11 članova. Dobro, krenut ćemo lagano od ovih sportskih stvari, može? Hvala. Ej! Led se prolomio tokom utakmice lokalnog prvenstva u hokeju. I tako je nastao vaterpolo. Još jedna zanimljiva, nastao sam video. Uštipci na ruski način. 2 komada, 100 evra. Sad je ovde onaj deo kad idu reklame, znate to. Ali sad neće ići reklame, nećete verovati, opet smo promenili termin emitovanja. Ovo je... treći ili četvrti put, nisam siguran. Ali, okej, prošlo je ipak 4 meseca. Sad, svaki put kad pomerimo termin, to utiče na reklame, razumete? Jer sam, ako izađem da vas ne smaram sada, neće biti reklama, nego ću ja da nastavim da pričam. To je okej. Hvala. Velika ispovest. Dečko mi je toliko obdaren da se bojim odnosa s njim, a u strahu se čovjek stegne, pa bude još gore. Jazovac, uvek razmišljam kako je to biti obdaren. Jazovac prošetao centrom Novog Sada. Zvali ga nešto iz suda da... da, ovaj... Velika pitalica ovih dana u medijima, da li kornjače zaista dišu kroz zadnjicu? Ako dišu, to gej kornjačama dosta otežava život. Choking. Svet je blizu oživljavanja davno izumrle ptice Dodo, što nije bilo moguće do sada. Nova studija otkriva, mravi mogu da nanjuše rak. Sad još samo da ih naučimo da govore. Jer, ako razmislite malo šta nam znači što su ga nanjušili, ako ne mogu da nam kažu. I ako se oni skupe na jednom, ne znam kako funkcioniše, ali pretpostavljam da se skupe na jednom mestu. Ali šta ako si jeo med iz tegle, na primjer, pa ti je kanulo. I onda misliš da je, a u stvari... U Dimitrovgradu ne znaju zamešoviti brak između Bugara i Srba. Da probate s Bugarkama i Srbima. Možda će to da... Srpski stručnjak je otkrio, kada počne zemljotres, pogledajte u luster. Vi s plafonjerama, više sreće u sledećem izvlačenju. Mi gledamo zanimljive činjenice. D
Dnevni list danas u vikend izdanju objavljuje ekskluzivno intervju sa nigerijskim princem. Zahvaljujući Šapiću i pingvini će postati ptice selice. Svi se nadaju da životinje iz ovog vrta neće seliti železnicu. Kladionica ne bi trebalo da bude na manje od 200 metara od škole, tako da će uskoro morati da se zatvore neke škole. Aci Šapiću su neki Italijani uvalili kuću od 150 kvadrata sa 200 kvadrata tavanskog prostora. Majku im prevarantsku. Gerhard Schröder prestao da jede kobasice i sada je novi čovek. Još da prestane da jede govna, ima se preporodi skroz. Skroz! Švajcarski mediji proglasili su srpsku pevačicu Elektro Elit najpopularnijom prostitutkom. A mi budale mislili pevačice. Mladić iz... Mladić iz Hrvatske u problemu. Ne može da nađe devojku jer previše liči na Vučića. Ali zato ima prijatelje širom sveta. Bilo bi... Da. Bilo bi bolje da mu nađu devojku, da ne bi došli u situaciju da se za 20 godina sveti celoj zemlji, recimo. To s devojkama je bitno. Umro Paco Rabanne. Kuku Paco kako. Kako to? Da. Što je još bilo 200? Da, Schwarzenegger automobilom udario bicikliskinju. Dobro, možda je žena vođa pobune protiv mašina iz budućnosti. Ko zna, sve je moguće. Mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 10. februar 2033. godine. Srbija i dalje bez ambasadora u Maroku. Kako saznajemo, niko ne želi da prihvati da ide u gotovo nemoguće uslove, kojih su svi postali svesni kada je nekadašnji ambasador Ivan Bauer objavio da je temperatura bazena u ambasadorskoj vili samo 16 stepeni. Na sastanku glavnog odbora SNS-a Aleksandar Vučić je zagrmeo i poslao moćnu poruku. Ljut na ostale članove jer Luki Kebari niko nije rekao da je kampanja sa Vukovima završena, te da su svi podjednako odgovorni za štetu koja je načinjena kada je Kebara upao u tor sa jaganjcima, domaćinstva Mitić iz Misložina. Crnogorski svemirski program nastavlja da niže uspehe. Uspešno je lansirana još jedna petočlana posada na studije u Beograd. Nastavljeni radovi na beogradskom metrou uz minimalnu prepravku projekta. Naime, posred je genijalna ideja. Tuneli su znatno suženi kako voz ne bi imao prostora da sklizne sa šina, objavio je ministar za ugradnju Goran Vesić. Objavljene su cene goriva za sledeću nedelju. Dizel u pakovanju od 50 ml košta 8.080 dinara, a bezolovni u pakovanju od 50 ml košta 7.280 dinara. Ovo je maksimalna cena koja će sledećih 7 dana važiti u parfimerijama za gorivo. Gledali ste vesti koje će biti. To su nekad frajeri po Beogradu radili, uzmu malo benzina, namažu ovde da bi ribe mislile da su došli kolima. Ali, pa stvarno u to vreme ako miriš na benzin, znači imaš auto. Nije bila fora. Ili radiš u Jugopetrolu, jedno od ta dva, nema. Informer, JMBG previše otkriva o nama, vreme je da se ukine. Otprilike kao zadruga. MUP je objavio apel, ne krećite prema Kopaoniku. Preskupo je. Kristina... Podeš do Gedže, podeš ćevape i vratiš se nazad. Kristina Radenković snimila video sa polomljenim rukama. Jer su lekari rekli da to mora da se snimi. Pozdravimo Kristinu. Draga, nadam se da ćeš brzo da ozdraviš, da se oporaviš. Šaljemo ti poljubac. Mada meni nije bilo jasno kako je snimila ako su obe ruke u gipsu. Jeste razmišljali o tome? Kako? Vidim da ste sad, čao, gotovo, a? Razmislit ćete o ovome. Kristina, razumete, kuku, kiki, kako? Nije bitno. Lepa Lukić ima 3 penzije u džepu. A ako dođe crveno, imaće 6. Da vidimo... Vreme da emitujemo dnevnik Malog Aleka, kao što znate, to je dnevnik iz detinjstva našeg predsednika, koji otkriva mnogo toga, kako je on rastao, s kim se družio, kako je provodio svoje vreme i kako je rešavao svakodnevne dečije probleme. Gledamo dnevnik Malog Aleka. Muzika.
dragi dnevniče. Ana mi je šapnula da se drugari iz razreda plaše da ću da napustim školu i da mole Boga da se to ne desi. Ako me već mole, ostaću još malo. Drugari i ja svima pričamo da smo vukovi, kao vukovi sa Ontarija, mada meni kažu da sam više kao žalostna sova. Izgleda da nam se drugar Đuka uskoro seli na Adu Safari. Bićemo malo dalje škola, ali će nastaviti da ide sa nama u razred. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Maja Gojković izjavila: ne plašim se moćnih klanova u kulturi. Ako je čuju iz baletskog klana, svašta će da bude. Moja čerka je član baletskog klana, za***ni likovi, verujte. Bo. Muškarci nose helanke, ludilo. Ne biste verovali, uopšte. To je... Jeste gledali nekad balet? Ana Brnabić: svi mole Boga da Vučić ostane predsednik države. I to je manje više izveštaj o radu vlade u prvih 100 dana. Imali smo nevjerojatan period, ne znam da ste razmišljali o tome, bukvalno su nam ljudi priznali da su debili, da su svi retardi, da su neupotrebljivi bez tog jednog koji sve odlučuje. Tako nema razloga da ih plaćamo. Treba da plaćamo ovog jednog, da mu dignemo platu 3 puta, recimo, okay? I da ove ostale otpustimo sve. Koji će? Može svako ministarstvo da ima po jednu sekretaricu koja će da... Eto, ovo ostalo, zdravo, doviđenje. Aleksandar Vučić kaže: ostali smo sami. Eto, do pre par dana bio Vuk, a sad je sami. Gradonačelnik... Gradonačelnik Šapić priznao da nije prijavio svih 400 kvadrata vile u Trstu, jer nije znao da treba da prijavi sve. A dosta se šokirao i kad je nakon kupovine saznao da je vlasnik. Šapić je objavio: nema gradnje na mestu zoovrta. Mada nije bilo ni saradnje sa SNS-om, pa... Vučić je na sednici vrha SNS-a rekao: ostali smo sami. Izgleda da mi smo sami, sami ničiji. Izgleda da puno imamo pogrešnih ljubavi. Oje! Oje je! Ja jedva čekam da vidim kako će se završiti ofrka između socijalista i naprednjaka. Ja predlažem da skinu gaće, da se izljube, da se izmire. To je... Pa, realno, što bi se svađali, pobogu? Sad treba da smo jedinstveni, sad treba... Je li tako, Bani? Tako je. Članovi stranke Zavetnici prešli u SNS, što se kaže, u centralu. Vladimir Orlić je rekao: opozicija došla sa jasnim ciljem. I eto, za sada imamo jednu osobu koja zna cilj srpske opozicije. Dobro, svi znate da mi pratimo predsednika, gde on mrdne, mi smo tamo, šta on kaže, mi zapišemo, šta uradi, mi zaboravimo. Gledamo žurnal. Predsednik Vučić se u Skupštini Srbije 2 dana borio protiv napada i sa leve i sa desne strane. Na njega su nasrtali opozicioni poslanici, padale su uvrede i psovke. Za malo je izbegnuta i tuča dok se vodila rasprava o najvažnijoj temi u trenutku kada... Ali pustite sa to! U konkursu najlepše domaćinstvo Srbije ove nedelje je pobedilo domaćinstvo iz Velike Reke. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao: ne odustajemo od budućnosti koju smo zacrtali. Ne odustajemo, predsedniče, samo te molimo da crtaš malo iza nas. Predsednik Vučić je primio predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka. Predsednik je Lajčaka primio u Vili Mir jer mu treba malo mira i tišine posle sednice parlamenta. Na... Ne znam da li ste videli ovo njegovo video obraćanje. Narode! Vreme za biser nedelje. Biser danas ima samo jedno mesto. U pitanju su moje drage kolege iz Danasa. Da kažemo, biser već 2 epizode za redom iz familije, što se kaže. Intervju. Daniel Smith: Vučić mora da shvati da priznanje nezavisnosti Kosova nije stvar kompromisa, već priznanje realnosti. I gore piše britanski stručnjak za međunarodne odnose i bezbednost sa fokusom na zemlje Zapadnog Balkana za Danas. Govori šta je ovde problem. Ovaj čovjek ne postoji, mislim. Nije nikakav stručnjak, ni za šta, ne radi nigde. Maltene, to je neki polulažni profil na Twitteru, što je očigledno bilo dovoljno
koleginici da ona uradi intervju, iako ona posle kaže da ona nije kriva za to, ali ja nisam čitao njeno pismo do kraja da vidim kako nije kriva. Kod prvog ovog pasusa sam izbjegao to. Sad ima na njegovom profilu na Twitteru Daniel Smith, ali onda piše kao et, pa oni brojevi, ono. I brojevi su, 2008. je jedan broj, što je dan kad je Kosovo proglasilo nezavisnost, a prvi broj sam zaboravio šta je isto neki važan datum za prostor Kosova, tako da nije baš da nije moglo da se utvrdi da je ovaj čovjek sumnjivog porekla, ili tako, i sumnjivog ovog kredibiliteta, da kažem, ali eto, hoću da dam jedan savjet ljudima iz Danasa, dugo vas svi smatraju posljednjim bastionom pravog novinarstva i posljednjom kulom koja neće raditi po sistemu clickbaita. Tako da vas ja u ime svih vaših čitalaca molim da ne posustanete, da ne budete clickbait, da prosto izdržite i da kad pogrešite priznate grešku. Ja sam probao nekoliko puta i nekoliko puta pričao o tome ovdje. To je jedini način. Kada zasarete, da kažete zasarali smo, izvinjavamo se. Sve ostalo je bez veze. Večeras jedan sjajni gost, oni to nikada nisu rekli, jer nikada nisu ni zasrali. Sa nama večeras Vlada i Bajka za 3 sekunde ovdje. Vreme za moje večerašnje goste, ne znam da li ste primetili, ali ja sam u nekoj seriji dovođenja beogradske dece, ovde ovih finih momaka koji su ovaj grad učinili onim što je on bio, da ne kažem onim što jeste, dok mi malo mlađi ne uspemo da ga vratimo na to što su oni napravili. Sa nama večeras, Vlada i Bajka! Momci, ste dobro? Redno. Ok, da kažem momci, to je... Naravno. Pa nemoj da nas vređeš, to je normalno. Ne, naravno, pa Gaga je govorio sve iz glave, sve u glavi. Tako je. Kao lična karta nije bitna. Imamo neki super povod da vi dođete, iako nam možda i nije važan. Mislim, ne to što će da bude, nego nije nam trebao povod kao takav. Hvala. Vi slavite tako kraje prvog poluvremena vaše karijere, znači 50 godina. Prvo pola veka. Pola veka. Ja sam razmišljao, znaš, kad sam se spremao. Stvarno, od kad znam za sebe, znam za vas dvojicu. Znači, bukvalno prvo moja sjećanja na televizijski program, sjećam se vas dvojice kako svirate. To znači dve stvari. Ti si mlada, mi su stari. Pa ne znam, imam 47, nisam siguran da sam mlad. Ali to u moj kući bilo mnogo važno. Mislim da je moj uvijek išao s jednim od vas dvojice u školu, ne znam s kim tačno. I onda je to uvijek bilo, evo, on je išao s Ivijom. Da, ja sam s tim išao u razred. Da, tako da sam vas ja tako zapotio. Ali da misli, znači, to je prvih 50 godina. Da. Znači, ti se još nisi rodio, trebalo još 3 godine. Ja sam rodio 75. znači, kada ste i počeli. Pa 73. znači, ti si se spremao da nas slušaš. Ja sam se spremao da vas slušam i spremao sam se za ovaj intervju ceo život. Aj, tako da, pa realno. Dobro, pa realno. Biće koncert kojim ćete, naravno, da obeležite 50 godina karijere. Sad stvarno, 50 godina biti u show biznisu, bez obzira čime se baviš, je užasno naporno, ali i ostavlja neke divne uspomene i pretpostavljam da se vas dvojica osjećate kao da ste prošli kroz neki rat ili ne znam ni ja. Opišite mi malo kako je to. Mi imamo divnu uspomenu, nažalost nismo bili u show biznisu mnogo. Mi smo malo sa strane, malo sa strane tog show biznisa. Pa dobro. Tako nismo nikad ni osjećali. Hvala Bogu, to sam mogu da kažem čak i mladim muzičarima koji se bave. Mi smo tu muziku radili iz ljubavi, a imali smo tu privilegiju da smo mi bili zaposleni. Od ovoga mi ni vode ne bi radili za vodu. Tako da smo se bavili muzikom koju mislimo da je prima nama i to smo podelili s ovim ljudima, koliko nas ima, slušala se nekih ima. Jedna fina, mala skupina ljudi koji je to tako vole. Ali preporuka stvarno mladim muzičarima, budite svoji bre ljudi, to je najvažnije u opštu životu. I završite neku školu. Naravno. A makar i muzičku. A naravno, makar, ajde. Makar muzičku akademiju. Pa stavi minđušu i dovoljno za početak. I diplomu u džep. Dobro, čekajte, to je, ajde da kažemo, za tu vašu generaciju, i tako su vas i odgajali, da je važno da se iškolujete i da imate, kako se govorilo i meni, imate svoje parče hleba u rukama, pa onda... I postaj se bavit čim. A se onda zevzeći, što bi rekao moj tata, za ovo moje. Sad ne znam što su vama vaši govorili, ali... Isto. Znaš što, to je interesantno, mi smo isto vreme, kad smo već počeli, kao nas
Vladi Bajka, mi smo se bavili i ozbiljnom muzikom, mi smo pevali horu RTS-a i Krstmanicu i tako dalje. Tako da uvek je postojala određena sigurnost koja te nije terala da praviš trule kompromise. Tako je, da. Sad će da radimo ovaj... Ali kažem, ceo ovaj repertoar klasične muzike od Baha i Mozarta, sve što postoje od oratorijuma, mi smo ga profesionalno radili. Tako da su ti naši glasovi, zato i vratno smo i pravili te glasove, smo mi sa glasovima baratali kako smo hteli. Da. A nismo bili pojedinačno tako divni pevači, kao Čola ili ne znam ko, pa smo na ta dva glasa uparili protiv svih. A to ti digne kriterijum, znaš, pa ne možeš pišati baš neke gluposti. A dobro, jeste, da. Znaš, da neke druge mnogo bolje stvari. Vi ste, spomenuo si Krsmanac, to je bilo zapravo presudno za vas, tako, za kasniju karijeru. Tu ste počeli, tu ste trenirali. Zahvaljujući Krsmancu ste proputovali verovatno svet, svako ko je bio, član tamo, ali kako ste izabrali Krsmanac? Kako ste čuli za Krsmanac tih godina? Pravo ti kažem, ja sam sedeo, upisao hemiju, studij hemije i sedeo u amfiteatru. I dolazi jedan mladić i kaže, evo, ako ste zainteresovan, pozivnica da se dođe u Krsmanac. A ja sam celog života volio muziku i bavio se polako. Da. I odem tamo i onda kažem Bajki, ajde bre, dođe... Krsmanac je strašna stvar. Prva ima divni devojaka, naravno. E, to kad sam vidio, odmah sam ostao. To sam i ja čuo, ali nažalost nisam umeo da sviram ništa. A još gore sam igrao. A tad komedija nije bila nešto... Ali sam uspeo da postanem član amaterskog pozorišta. Krsmanac je zadržao čak 6,5 meseci. Mi smo imali sreću. Nama je dirigo Bogdan Babić, čuveni dirigent, sjajan, jedan velika figura, koji je tako nam je otkrio najdivnije tajne muzike. Ja sam se pripremajući se za ovo, pronašao sam da je ta Amerika bila veoma važna, da ste vi tu zapravo počeli da nastupate malte ne iz zezanja, i neću kažem iz zezanja, ali kao ajde da probamo. I onda smo, pošto je ta turneja trajala 70 dana, od toga 56 koncerata. 70 dana ste bili u Americi. 3 meseca. Drugi vam plaćaju. Drugi ti plaćaju i obiđeš celu Ameriku, sve. Wow. Čak i Amerikanci su govorili, mi to ne možemo nikad sebi priuštiti da od gore, od Sjetla, dole do Miami Beach-a sve proći. Nego je jedna interesanta, samo neću dugo. Slobodno možeš dugo, ovo je celovečernje. Dobro. Nemo sad se vadiš na godine. Ne znaš ti koliko mi dugo možemo da pričamo. Možda ću ti ovo radiš i dva puta. Mogu, nemoj da me plaći. Služi, me nekad ovuku da sednem ovde, ja mogu sedem koliko hoćeš to. Ne žurim nigde, znaš. A naša tek ove 50 godina, možeš misliti koliko tu ima priča. Pa ne. Ali evo, to je jedna od tih. Dok smo na tim turnejama bili, to je sve silne gradovi, normalno smo bilazili te kafiće, u stvari, oni imaju one, gledali smo tu u filmovima, ima onaj četvrtasti deo na sredini, okolo sede, ljudi piju piće, ovde neki mažu, sviraju i tako. I Vlada i ja se okružimo, jednom mi gledali, neka baba i deda su sedeli i svirali, i bila je tu i neka gitara i Vlada kaže, pita njih, Vlada govori inače perfektno engleski sa američkim akcentom, tako da su mislili čak da je njihov. I pita njih, a možemo mi da osvijemo? I sad su pojavili Simon & Garfunkel. Vlada i ja izađemo, otpevamo Sound of Silence. Ljudi su bili apsolutno... To je, aj sad napravim poređenje. Kao kad bi sad neko, kad bi došao Crnac u Čačak i otpevao ide Mila Lajkovskom prugom bez akcenta. Imali smo ovog Afroamerikanca koji je peo Miroslava Ilića. Ovo je bio veliki hit. Ali pazi, ovo je bilo pre 50 godina. Ali dobro, to se teo... Zašto je sad to meni važno? Sjećam se, ja Sašom sam voleo Preleta i... Naravno. Njegov uticaj na grad i uopšte sve veze. Tako je. I on je u jednom svom dokumentarcu, odnosno u dokumentarcu, o njemu govorio da tih godina niko tu preko ništa nije bio bolji od nas u Beogradu. Nije. Rock i roll isto vreme stigao kod njih i kod nas. Gitare su se učile isto vremeno. Apsolutno. Ali vi ste predstavili tamo neku komunističku zemlju gde ti govoriš engleski kao da si iz Amerike. To je u stvari bila senzacija za njih, ali nekako pokušavam samo da dokažem svima da su Beograđani od uvek bili na neki način kruna ovog naroda, a ne... Apsolutno. Drugo... Drugo, mi smo bili tad u jednoj ozbiljnoj velikoj državi koja je imala ugled. A Krsmanac je 6 turneja napravio sa najvećom njihovom menadžerskom kompanijom, Columbia Artist Management. I mi smo bili na
turneji koje su oni organizirali, finansirali, sve punili sale po 3-4 hiljade. I čekaj, Amerikanci su dolazili da gledaju, mislim, Krstmanis Kapena da je bilo folklora, ili tako? Da, hor iz Jugoslavije, možda zamisliti. A onda su nas pitali, smo mi jedan od SSSR. Da, dobro. Ne znam. Možda da bi gledalci ili vi koji ste tu, da bi saznali koncepciju tih turneja. Upravo to je Bogdan tako smislio, da bi mi bili atraktivni za američko tržište. Znači, mi smo išli jedan prvi deo duhovne muzike, pa naše muzičke duhovne, pa onda što si ti rekao, drugi deo u našim kostimima, nošnjama, peva se splet naših pesama, tancuje se, imamo dva igrača, igra se linđo. I tako da smo mi, stvari, bili kao neka cirkuska tačka. Mislim, kad se sklopi sve... Samo nije bilo gutanjeva. Ne kažem, malo klasične muzike, malo naše tradicionalne. I to su sve bili rasprodati koncerti. Naravno, godinu danu napred. Onda sad, kad ste se vratili iz te turneje, je li vam tu palo na pamet da krenete karijeru muzičku? Bio je s nama jedan fantastičan klarinetista, nažalost, on je poginuo, Blagoje Petrović, i on je nama čuo nas je i rekao, ja ću vas probiti, biste zezno sve. Ja ću vas probiti kad se vratimo. Da, uspeo je. Uspeo je, Boga mi. Zato smo mi, kad smo se vratili, mi smo se vratili 1. marta. Ili kraj marta. A on je... I onda smo išli na studiju, što sam pružao šansu, to je bila emisija. Samo tako si mogao da napraviš ploču. Prvo tamo, pa ako to prođe dobro, onda... Pošto je to prošlo u Beogradu, išli smo u Požarevac. Da nas prošli su i tamo smo bili Požarevac. I onda smo pobedili u Beogradu, to je normalno, Titov rođendan. 25. maj, u Domu omladine, pobedili smo Sound of Silence, ali na srpskom jeziku. Nije dozvoljeno bilo pevanje. Da se peva na... To ti je dalo kartu da smeš da snimiš ploču. Isto večer nam je došao čovjek i kaže, idete sa nama u hotel Jugoslavije, tamo su maturanski večeri, a tamo Gabi, Arsen, Ivo Robić, Miki, Đorđe. Mi smo uzeli i osvirali jedan blok i pošto su mladi, naša generacija, oni su fenomenalno reagovali i onda su oni rekli, ja dolazite svako večer i mi smo uživali to. Dobro, vi ste taj akustičarski fazon, zapravo ste začetnici toga kod nas, ako se ja ne varam, ako sam to dobro spavljeno. Pa ja mislim da jesu. Da smo mi prvi, apsolutno. Nešto pre nas su bili, setio se da ne budemo nepravedni, porodična manufaktura crnog hleba. Ali su bili malo drugačiji. To mi smo bili sa srpske strane, tako da kažem, beogradske, a u Hrvatskoj je bio Srđan i Buca. Pa smo stalno menjali ono kao, evo ih oni... Čovode Vlada i Bajka, vamo Srđan i Buca. Da, i kaže, evo ih one i oni. Kada su mi, ovdje je bila jako snažna ta akustičarska scena s vremena na vreme. Par meseci su samo posle nas počeli. Fenomenalno. Znači, oni pa su bili Trio Dag, pa mnogi drugi, Tamara i Nenad Pavlović. To je bila dosta prilično jaka scena. I onda je televizija Beograd dobro reagovala i pravili su svake dve nedelje emisiju gde smo spremali potpuno nove stvari, izvodili u živo, oni su prenosili. Tako da je taj zamah je bio vrlo lep i mi smo se dobro u svemu tome osjećali i imali smo feedback od publike. Ja imam jedan insert, Dene, vezano je za to, imam jedan insert, ti si spomenuo Studio 6, ali ja imam insert iz jedne emisije u to vreme, ako se tu pojaviš, to je to, nema šta dalje da se priča. A, obrnu, dobro. Tako da, ako dozvolite, da. Ivan Skečić, Mileni ne vaš. Fantastično. Dragi gledalci, vi sigurno znate ove mladiće sa gitarama. Zovu ih Vlada i Bajka. Međutim, interesantno je, retko ko zna koji od njih Vlada, a koji je Bajka. Stvarno je vreme da se to razjasni već jednom. Jasno, evo ja se prihvatam da našoj javnosti to objasnim. Dakle, ovo je Vlada, a ovo je Bajka. Izvinite, pogrešili ste. On je Vlada, ja sam Bajka. Tako, aha. A ja sam mislila da ste vi Bajka, a da je on... On i jeste Bajka. A jete? Onda ću vas tako i najaviti. Dakle, pevaju za vas... Vlada, jeste. I Bajka. Vidite,
Zaboravila sam da kažem da su Vlada i Bajka za kratko vreme koliko se pojavljuju osvojili opšte simpatije. Izvinite. Oprostite, oprostite, ali javnost veoma zanima, da li ste vi braća? Nismo. Dragi gledalci, nisu braća. Kako je šarmantno. Osim da je, znaš šta je meni bio glavni utisak kad sam gledao ovaj insert, da kao neko je napisao skeč gde Milena treba da bude polusposobna voditeljka i tako dalje, gde ona u toj ulozi bolja od većine voditeljki u današnjem. Da, da, da. Kao ozbiljno rade nešto i to. Kakav bi osjećao u to vreme biti u emisiji Obrazu za obraz? Jesam to pogodio da je to bilo krem de la krem, nema dalje. Pa pravo ti kažem, kao sada kod tebe. Joe! Pecao sam ovaj komplement! Pa znao, ali stvarno, pazi, nisam šlihtora, majke. Mislim, ma ne, jako se goma zlica, meni se šlihtate, boli vas uvor, jel? Ali ovo je, znaš što pitamo, antologijska emisija, ja znam mnogo o toj emisiji, Dejan Pataković koji je bio tu scenarista, bio i moj scenarista i tako dalje. Puno sam ga pitao o tome, ali iz ugla gosta, uvek mi je zanimljivo i danas kako gost doživljava kada treba da dođe tako negde, pa negde ti je vrlo važno, negde boli uvo i tako dalje. Verujem da je u to vreme, s obzirom da je postojala samo jedna televizija i samo jedna zabavna emisija za državu od 20 miliona stanovnika. Bila je baš u ovoj emisiji gošća, normalno vi to se ne sjećate, gledalci. Ovi moji gledalci se možda i sjećaju. Da, neki da. Bila je... Ne sjećate. Samo da vam kažem. Ovo su žene koje su bacile brushaltere na vas pre 40 godina. A, ja? Daj jednom sad. Znaš šta, imam prijatelja koncerta na ovom koncertu koji prodaje ove elektrode za zavarivanje. A znaš ono kad smo bili... Ognjen Hasler, dobra druga. Kad smo bili mladi, da smo ono kao zavario sam je poljuga. Znaš što? Sad nama je stalo elektroda pa ćemo tražiti od njega da nam pomogne. Počneš da pričaš o... Da, da. I bila je gošća, baš to veče je bila Sanda Langeholz. To je jedna od najčuvenijih hrvatskih glumica koja je bila i radila i kabare i tako. To je bila starija mnogo od nas. Ja sam se u nju zaljubio. Majke. Pa je li to... Ne, ne. Gospodja je prije 25 godina starija, ali je plenila... Pa ko? Toliko je plenila svojim šarmantom i meni se rodi tada čerka. I normalno, kako ime Sanda? Sanda ima se zove Sanda, nikad nisam mi objasnio zbog čega, ali neka zna ona. Ne bi se Sanda zna ona, nego ostalima. Nego ostali da zna. Što se tiče emisije, to je strahovito bilo rađe. To je takav bio mehanizam u ono vreme sa sredstvima koje su bila tehnološki, stvarno na smešnom nivou. Da, ali vrlo važno, budžet je bio neograničen. Odnosno, nije postojao budžet kao stavka. Tako je. Na televiziji. I kreativnost je bilo stvarno na vrhunskom nivou, a Gaga i Milena su bili carevi. Pa dobro, da, oni su to... Gaga kad igra, pa to je... Dobro, vi ste se družili sa njim? Da. Postojem i sa njom. Sa njima. Nije moglo se bude dobro sa jednima, sa drugim ne. Da. Ma, mislim, nama je interesantnije Gaga zato što smo mi, kao što ćemo i sad u ponedljak na ovom koncertu imati dvoje glumaca kao goste. Dobro, i prošli put ste, koncert će biti u Ateljevu, to nisam... Tako, u Ateljevu, 12, to nije prvi put, tako? Znači, ponedljak 13. Dobro da nije petak 13. Nije. Ponedljak 13. Ateljevu 212. I ko će biti goste? Gost će biti Gordan Kičić, isto glumac, ne samo što je glumac, odličan peva, odlično peva. I ova... Svira gitaru, korektno. Vanja Miločić. Da, svira gitaru. I Vasil Hadžimanov. I Vasil Hadžimanov. Čekaj, ja sam čuo, vrlo me zanima, će biti Duda Bezuha. Bez Dude mi ne počinje. Naravno. Duda Bezuha, nevezno. Naši, stalni saradnici. Zora Radnić, klavijature. To su ljudi s kojima radimo, boga mi, više od 30 godina, 40-ak godina. Zoran Radetić, Duda Bezuha, Pera Zver, odnosno Pera Radmilović i bio je Bata Božović, sad je Dragan Ivanović svira bas. Super, eto da ljudi znaju da, misli, to je jedan, tako kažemo, scenski spektakl, nećemo ga zvati samo koncert. Jest, jest. Biće svega i... Ma kao recitati... Biće malo recitacije. Biće pesma, a biće i recitacije. Tako je, tako. Šta je interesantno, kroz celu našu tu karijeru, mi smo se jako mnogo družili sa glumcima, ovo što si ti rekao, Gaga Nikolić i celo to društvo. Mi nikad nismo imali muzičara ili pevača
igrača za goste naše kontinente. To su uvijek bili ili Neda Arnerić, ili Milena Dravić, ili Bata i Stojković. Dolazi Bata Stojković, Tanja. Tanja Bošković, Bora Todorović. I onda Gaga odluči da ga zovemo da peva. Vi svi znate, vi znate da je Gaga čovjek... Jimmy Barka. Jimmy Barka. I on je tada bio naložen, bio strašan da otpeva nešto jer je bio da kaže da je protiv Miloševićevog režima i tako da ga i kaže. Ja ću pevam onu pesmu Monsieur Le Président. I mi se pogledamo kako ćeš da pevaš. Celu probu je potrošio on. Mi nismo naših 20 koje treba da osviramo. On je tu jednu vežbao i još se preslišavao. Sa tremom neviđen. I nije na vežbu. Ma nije na vežbu. Ali je odlično da sve to izgleda. Znam da mu je 20 minuta mu je bilo malo. Njima je trebalo sat do dva da na vežba. Ali mora biti i viski tu pored. Sličan slučaj je bio sa pesmom Beograd. I o tome je bila priča. Pesma Beograd mi je bitna, nego hoću da pustim. Mislim, naravno, meni lično možda i najbitnije odmah da vam kažem. Dobro, dobro. Za moju generaciju. Ali hoću pustim jedan insert koji može da nam dočara otprilike kako to izgleda u vašem taboru, ajde tako da kažemo. Ko sve dođe, ko sve sa vama radi. Sad ćeš da vidiš. Ajde, vidite. A, gledajte. I ja, da. Ko će udarati? Nečko mora da stoji, pozemite. Gledajte nas, lica nam se sjaje, daleko smo, ne vidi nas oko, al mi znamo, za nas vreme traje, vest po nama već se hitno šalje, mnogi su nas potpisali, ako mi normalno letimo i dalje, kad hoćemo, vratimo se lako. Gledajte nas, letimo visoko, gledajte nas, lica nam se sjaje, daleko smo, ne vidimo s oko, a mi znamo za nas vreme traje. Gledajte nas, letimo visoko, gledajte nas, lica nam se sjaje, daleko smo, ne vidimo s oko. Samo da kažem. Mi smo ovaj materijal upotrebili u toj pesmi. U toj pesmi se čuje ovi što se... Odakle sviraš, kaže... Odakle sviraš, što svira kao klavir. Kaže, iz ćoška. Znaš, i tako. Bata viče, di se penje. Strašna ekipa, Bata Stojković. Nisam ga nikada vidio u ovim opuštenim varijantama. Da, mi smo bili veliki prijatelji, svi. Duško Kovačević, naravno. Ja sam njegov položajnik. I na jednoj predstavi koju je radio oca, Strindbergova, to je samo kratko, ja posmatram tu probu i gledam i on sad nešto igra neko oficira i nešto mi se snuždio, malo mi igra flak, znaš. I sad postoje od 10. vinjaka tamo u ateljevu, ja se okuražim i kažem, Bato, molim te, kažem nešto, što ti ne budeš onako na sceni kao što si privatno, ono, drkađi, ono, namćor, vidite. Ja namćor. Ja namćor. I onda je bilo prekid razgovora i... Do kraja života njegove ja sam dolazio svakoga Božića kao položajnik. To me čekaju čarape i sto marak. Ali ovo ti... Sreće bi i ja išao odmah. Sto maraka i čarape uvek na to ima to. I musaka, pošto sam ja slučajno izlanuo da volim musaku i to ujutru u pola devet. Da, idealno vreme za musaku. Krompirom ili stikvica? I nikad, molim... Krompirom ili stikvica? Krompirom. Lagani kontinentalni doručak. I to, ali nikad nije zaboravio. Ovo je svaki put. Ti si rekao za mene da se... Do kraja, a? Do kraja. Trebalo da vodiš računa što pričaš. Ali ne možeš posle pići. Da, dobro, ja te razumijem, ali... Pa da, da me razumeš. Sve vas razumijem. Uzmi obzir, da. Posle reklama hoću da pričam malo o 90-ima i o pesmi Beograd. Vi ste u jednom trenutku napravili pauzu. Da. Sad,
vi ćete nam kažete zašto, ali pričalo se, i odnosno tako su doživjeli gledalci, publika, da je to vaš bunt prema onome što se dešava, ne da, samo da. Na temu rata, nego uopšte seljoberija u show biznisu, u muzičkom svetu, pogotovo i tako dalje. Da li je to stvarno bio glavni razlog ili je postojalo još nešto? Da. Ja mislim da je to. Mi smo pre toga imali jednu dužu pauzu što se tiče izdanja, što se tiče diskografije, ali smo nastupali na koncertima. Onda je došlo to vreme, te užasne, 92. treća godina, i mi smo 93. ušli u studio, napravili smo pre toga kompozicije, ušli u studio i snimali 93. druga polovina i početak 94. I mi smo to uradili da ne iskočimo iz svoje kože. A drugo, stvarno to je bio jedan jednostavno bunt protiv tog jada i čemera u kome smo živjeli i bez perspektivnosti i tako dalje i tako dalje. I onda smo koncert napravili, koncert koji je bio 94. pete, čini mi se, ali je važno da je bio 6. aprila. 6. aprila u Savo Čeru. I nazvali smo ga Odbrana Beograda. Dobro. Znači, to je bilo simbolično. Lepo. Evo neka poruka možda sada ako ima tu neko se skupio. Ali jedini je problem što izgleda baš nije mnogo pomoglo. Vidi, da ti kažem nešto važno je, da što je ona priča o ptici koja kljunom nosi vodu da gasi požar. Jer je bitno da se zna na kojoj strani je bila. Znaš, tako da, važno da je svako uradio šta je mogo... Znači, nije bilo samo ono džabe ste krećeli. Ne, važno nikako. Ja mislim da je, znaš, kad se boriš protiv nekog zla, bitno je da budeš hrabar, dosledan, i ako ti je Bog dao da možeš da plasiraš 7 udaraca, plasiraj svih 7. Nemoj ni jedan da štediš, nema taktike, pa kako ti Bog da. Uglavnom, svi poginemo, ali dobro. Nije ni to tako strašno. Praćemo pauzu za reklame. Vi ćete da nam svirate nešto dok je ta pauza, pa evo, izvolite, najavite svoju numeru. Šta ćete nam svirati, pevati? Svirat ćemo pesmu koja se zove Odlaziš. To je sa našeg posljednjeg ovog albuma Hodaš po životu. A to znači odlazimo. Ona odlazi, ali privremeno. Vratit će se. Da postavimo još jednom ponedjeljak, 13. februar, u 8 sati, pretpostavljam. Jeste, u ateljevu. Atelje 212. Atelje je izabran upravo zato, eto, to je, mi smo ipak se rodili ovde u ovom gradu. Atelje je simbol Beograda. Atelje 212 je simbol Beograda. Kažem, eto, ispade i da baš simbol Beograda. A mi smo već jedno 3-4 puta imali koncerte tamo, vrlo lepo. Ošijete se kao kod kući. Tako. A umeđu vremenu ste vi postali simbol Beograda, šta da vam... Možda niste hteli da to se desi, ali desilo se. Kako je, kako je. Ostanite sa nama i posle reklama, zabavljaju vas Vlada i Bajka. Ostanite sa nama. Ovaj ostaje za vijek i vjekov. Da, evo, sviraju dva Zemunca. Šta vam je, bre, ovaj grad je jedan kosmopolitski grad. Ovi ljudi su divni ljudi. Ljudi često imaju u pesmi da se pojavi neko ko ne ume da peva. 15 minuta uspeo da otpeva prvi deo fraze. I drugi deo fraze. Ma, nema šans. A tad su bili pejdžeri. Dobro si u mlađima šta je pejdžer. Telefonske centrale. Dobro si u djeci šta je telefonska govornica. Najluđi kad smo svirali Titu. A vi znate ko je Tito? Rečenica koja je loš slogan za pogrebno preduzeće. Duboka je raka, ne vraća se baka. Tri i... Ne da me
slane od vina opore, ne da me. Pesma Beograd sad, kako je Prele govorio, kao najbolju pesmu u Beogradu napisali Zemunci. Da, ni mogu da nam opisam. Pa dobro, koga šiša što nije on pisao, pa mu je branio. Ali u to vrijeme baš je onako, bio je to šund kič tsunami i vi ste se pojavili sa tim spotom koje, evo sad mogu da vam kažem, na mene u to vrijeme ja sam bio... Konačno. Nismo Vlada bravo. Napravio tu pesmu divnu i stvarno ostaje za vijek i vjekov. Da, evo, sviraju dva Zemunca pesmu Beograd, dobro, to je šala. Ali generalno, mi smo imali tu sreću. Ja sam radio u marketingu EPP-a, to je u Hilandarskoj ulici, a tu je službeni ulaz u atelje. I nekako smo se stalno družili sa glumcima, to jest u onom F-odelenju u ateljevu. Svi znaju šta je F-odelenje, šta je to u duševnoj bolnici, ali se tako nazvali. I mi smo se družili sa tim glumcima i sa tim pevačima od Preleta, Bore i sada, da ne nabrajam sve, Tirketa. I onda Vlada i ja sedimo i Vlada kaže, što bi ovo, ajde mi da podelimo to, tu pesmu, nije to intonaša, to je svačije. Ali koga imamo? Imamo simbole grada. Otvorimo vrata od bifea, sede Bora Todorović, Bata Stojković, Tirke, Prele, Duško Kovačević, šta će nama više? Idemo. I tako je taj početak. Moram samo da kažem, ja sam tu pesmu napisao upravo u ono najgore vreme, jer mi smo tada bili svetska parija. Kad spomeneš Srbe i Beograd, to je užasno. Kažeš, šta vam je bre, ovaj grad je jedan kosmopolitski grad, ovi ljudi su divni ljudi. To je energija jedna koja mora da izađe negde, uprkos situaciji. I eto, uparilo mi je... Mnogo sam srećen od toga. Ako sam kao laik, da ti kažem, pošto ja tu pesmu, od kad je izašla, ne znam se koje godine je bilo, 94. Od tada je uvek imam u nekoj svojoj kolekciji, da li je na kaseti, da li je bilo na CD, normalno piratski, da li posle na USB-u. Imam je dan danas u kolima na jednom USB-u da je moja kompilacija muzike koju volim da slušam. A nekako se dobro osjeća. To je jedan, ne vidi, to je jedan čaroban tekst. Ja... Ne mogu da se setim da je neko u modernom maniru opisao suštinu Beograda kao... Njemu je svuda rasuta duša po celom svetu, deca i... Ja volim ono kroz moju glavu Košava duva, jer stvarno je tako. Ja to uvek mislim za nas Beograđane, zato smo... Pa to i jeste poruka, ajde, budimo pametni. Da, da. Zato htio sam to da ti kažem, taj tekst je neverovatan, stvarno neverovatan. I onda naravno sad tu u spotu su Koj, Objela, Gaga, Prele, Bora... Vas dvojica. Tirke. Da. Kad je njemu reditelj... Onim tih Tracy mantilima. Važan je, jako važan reditelj, Aco Bošković, koji je rekao, Tirke, i ti ćeš digaš. On kaže, pa što je, ja sam novine. Pa baš zašto si novine, ti ćeš da prodaješ novine. Da. Stavio kod Albanije da sedi na patos. Jo. I samo... Ajde. Više, mnogo sam pričao. Dakle, samo kako je to nastalo. Ljudi, to je čudo.
jedan naš prijatelj, naš kum je poznavao Nebojšu Čovića. On je bio tad gradonačelnik, bez obzira šta je on tamo radio, kako je bio. Uglavnom, nama je trebalo su sredstva da se snimi taj spot, jer ovaj ludak, naš Aco Bošković kao prijatelj, je osmislio konjanike, helikoptere, zatvaranje saobraćaja, da to bude jedan spot metropoli. I sad mi, ovaj ode kod Čove i kaže, imamo pesmu, treba da bude... Kum naš ode kod njega. Ajde da čujem. I mi ođemo u Skupštinu grada, on bio predsednik grada, i mi pustimo taj spot, on stvarno počne da mu igra brk. Koliko to košta? Toliko i toliko. Sad neću da govorim, zato što to je to nevažno, sad tamo su bile marke, nije bitno. I on kaže, ali dajte mi scenariju. A Aca Bošković kaže... Ne mogu da vam dam. Ne mogu. To je meni ovde. To je u glavi. Čekaj, pa ne mogu, kako te pare? Ja ne stižem da zapišem koliko ja vidim. Ja ne mogu da zapišem koliko ja to vidim. I mi ga nateramo, dođi i mi odemo kod njega, a on sedi u režijskoj sobi i napisao ovako. Beograd. I ništa. Beograd i pobegao. I pobegao. I to je, mi ga čekamo. Šta treba? Treba 3 krana, 15 konjanika, se zaustavi. Mislim, i to je sve ipak uspelo. I stvarno izgleda... po meni. Dobro, znači, grad je dao lovu. Beograd je platio, Beograd je platio taj spot da bi se uopšte moglo snimiti tako raskoš. Dobro, pa na kraju pesma jeste postala neki način moderna himna Beograda. To je prosto... To svi kažu. Pa jeste tako. Verujte mi da je zbog teksta. Majke mi. Ako se udubiš u pesmu... Petar Lazić je pisao, pokojni Petar Lazić je pisao tekst. Mada smo mi, kažem, svi na nas desetorica učestvovali u svemu tome. A Slobar Marković je napravio divan aranžman. Dočaralo je, znaš, nekako stvarno je dočaralo prirodu grada i prirodu ljudi iz ovog grada. A nama su pisali ljudi iz inostranstva da su ljudi, kad god se to čuje negdje u Kanadi, zato što ima te simbolike i te priče, kao i u Bajaginoj, ono, moji su drugi. Ima tu neke simbolike i onda ljudi krenu da plače. Stvarno je to, ono kad kažeš ti kroz moju glavu košara duva, što si rekao, i njemu je svuda rasuta duša po celom svetu, deca i ljudi. Ja ne plačem, ja se uvek osećam nekako ponosno kad slušam tu pesmu. Ma jes? Stvarno. A za ovo, Bajagino se vatam u vozić koji svi ostali. Mora bude vozić na moj sa drugim. Sa ovom pesmom bi teže bilo vozić. Teže bi bio vozić sa ovom pesmom. Još jedna senzacija u toj pesmi. Ljudi često imaju u pesmi da se pojavi neko ko ne ume da peva, ali vi tu imate dva čoveka koje ne umeju da pevaju u pesmi. I Gagu i Bijelu. Bijelom je manji problem bio, jer peva zajedno sa Kojom. A Koja ume, da. Ali sa Gagom je bio cirkus. On je to snimao ovako, je bila scena. Visimo prele na uvetu. Naš šestoro u studiju, Sedmorica u studiju. Puštao se matrice. Puštao se matrice, on treba peva. Prele mu peva na uvo. Ja i Bajka mu pomažemo i on posledno, da ne lažem, 15 minuta uspeo da otpeva prvi deo fraze i drugi deo fraze, ma nema šanse. I na kraju mu kažemo, pa Izev govori, nema šanse. I on izgovori, e sad, rez, on ode gore u tehniku, a naša šestorica... Nas dvojica nasnimamo, glasove, onih 8 glasova što idemo, On pita u tehničara gde je komunikacija, da prije se kaže, šta je bilo? Ja uradio za 5 minuta, šta je vi, papa, ni ništa. Lepo mi je rekao. Šta glumite umetnike? Ali nije bio živ dok nije našao to crveno dugme da može da prekine. Dobro, on je imao te... To mu je počelo, ja mislim, još od Zorana Radmilovića, tu je prošao obuku za te zezove, a onda on i Bora posle, ne znam, ceo život. Oh, ceo život. Pa čekaj, neko od vas je stradao s pejđerom? Ko? Je li ti? Da, pa mene, ne. Ja sam imao... Tad su bili pejđeri, ko te to seća. Da dobro si u mlađima šta je pejđer. To je ono ti piše, neko javi telefon. I sedim ja i došla moja supruga, koja je inače glumica u ateljevu, i stojimo i sad pričamo, a mi ja dolazimo tamo iz EPP-a u bazu. I u jednom trenutku meni pišti pejđer i sad ja onako pogledam, piše, čekam te ispred Radio Beograda, tvoja Ana. I moja žena pogleda, ko ti je ta Ana? U tom trenutku Gaga izlazi iz telefonske centrale. Dobro smo, deci, govornici. Iz govornice? Dobro smo, deci, šta je telefonska govornica? Realno. To je, a pager je ovo što sam sad rekao. I magnetofon je ono što se okreće. I kažem, Gagi, koja ti je to fora, mislim? Nisam majke, mi je ono uvijek njegovo bilo, nisam majke. Prođe 4-5 godina, sad znamo, imamo svi, jel tako, mobilne telefone, ima i on. I ja kažem sad u ateljevu, kažem, sad ću ja Gagu izvedem na ulicu.
pustite me samo crk. Ja izađem na ulicu, okrenem njegov telefon i on se tamo pravi važan što priča neke vice. Jer kada me to Nikolić kada jeste, jer kada molim da si ovde novinar iz politike, molim da izađete napolje nešto, pošto on nema sluha, on ne može da prepozna moj glas. I on kaže, a gde je kada mi izađete napolje, velika je gužva, tu nešto se ne čuje. Izlazi on napolje, a ja stojim na parkingu jedno 15 metara. I on kaže, da, da, a ja sad pravim gužu, šuštim sa prstima i kažem, priđite bliže, ne čujem vas, neću, dok mi nije došao do ovde. Dok se nismo merao. I rekao sam, u, ali ti je fora. Pa dobro, da. Kad neko drugi, onda nije fora. Onda je trula fora. I zadnje pitanje, ja znaju oni tamo? Kažem, znam, to ga najviše bolelo, da ti kažem, sigurno. Eto, to je trike. 50 godina, karijera je velika stvar, to sam već spomenuo, ali zanima me, šta vas dvojica vidite kao najveći moment svoje karijere, a šta kao najluđi? A šta kao najluđi? Najluđi, da. 50 godina u show biznisu mora da je bilo ludih trenutaka, mislim. Pa najveći, moram kažem, nije najveći trenutak, najveći trenutak karijere može biti da je bio prvo pesma Oblak pa Beograd, ali najveći u stvari trenutak karijere je to da smo mi ostali svoji. Iskreno. Dobro, da. Iskreno. Najveći trenutak karijere je to što nije karijera trenutak, nego... Tako je. Nego neko trajanje. Komad vremena. Yes, a najluđi? To meni. Pa najluđi kad smo svirali Titu, mislim. A vi znate ko je Tito? Kažem, ova publika ovde zna. Vlade, ja smo pozdravili... Možete desiti da u publici ima i nekoga koji je bio na Golom otoku čak. Jel da? Da, imam. Uzravo mi ti. I svirali smo, Vlade, ja, to je najveća privilegija da sviraš Titu i nas su pozvali jednom negde kod Smedereva, nije bitno, nego mi nismo znali šta ćemo, bio je tamo i svirao i Kornelije Kovač i Tozovac i sad kaže šta ćete da svirati, Vlade, ja svetimo se pesma Duška Trifunovića, Oblak i moj brat ustaje u pet do pet i vodi tešku industriju, nešto je potpuno jedna protestna pesma i mi, ne razmišljajući, tu sedi predsednik države i da je to baš nije, i mi... Kako je krenula pesma, mi krenemo, a on ima uvek neko koji mu govori ko šta svi, ko šta peva. Idite svi na putno more, moj brat radi za vas, gradi novu prugu i tako dalje. To je fino bilo pesma. Ovaj iz obezbeđenja nam mal nije ubio na pola pesma. Draži pocrvenela ćela, ovi svi ozbiljni, a mi posle toga da zapržimo čorbu, pevamo Oblak. I plovio sve to više ko da se kadi dić do Boga, vetar visine ga je njihov, vetar visine raznio ga. Ovi izgledaju da pogled može da ubije bilo... Međutim, ovo je bilo nekom viski u petom, šestom. Jedno se to jako dopalo. Krene aplauz svi za njega. Samo, jesu već bili od Fikari ili Tozovac u glavu ili je to bilo posle pesme? Posle je ta rehabilitacija bila. On ga je tad rehabilitacija. Da, je li Tozovac je nadrljao kad izašao i otpevao... Ja sam ja, Jeremija. Ja sam ja, Jeremija Titu. Pa tako? Da. Gde je srpska pesma? To je potez. Završi se sve to i mi se vraćamo prema Kornelije. On kaže, vas dvojice niste normalni. Dobro, ali meni je to zanimljivo. Ako je to bio toliki pritisak, kako im nije padalo na pamet da te pitaju šta ćeš da pevaš danas? Ne, slučajno. Drugačije je bilo. Ipak je bilo drugačije. Znači, nije niko uticao na to mnogo, sem ako ti to voli tu neku pesmu pa traži to. To se oni sekiraju misleći šta će onda misli. A čovjek misli normalno, misli uopšte nije. A slične situacije i danas, mislim, u smislu da, ne kažem da je ovo normalan, nego da je situacija takva da neki okolo više brinu za njega nego on sam. Ajde, tako da kažem. To je uvek tako. To se u novinarstvu pogotovo osjeća. To je uvek tako. Kako ne? Jer ja sam bio u gomili tih situacija, prirodno, u gomili tih situacija, znaš, u kojima ti oni nešto pričaju, a niko ih nije zvao da im to kaže, nego oni kao znaju šta on voli, šta on ne voli i šta ga nervira, kao, znaš. Pa će oni, umesto njega, da se poture da prime metak. I vratit ću još dva minute samo priču na Beograd, nešto smo važno zaboravili. Kad se pojavila ta pesma, trajali su neki protesti i sećam se na protestima 96. 97. na Džinđi mobilu, svako večer je bilo emitovano. I šta je kroz Beograd? Ja, pošto sam ja tada bio u Gomili. Prvi, drugi razred, treći. Ne, nisam. Ja sam tad bio 96. 97. ti protesti i ja sam bio član studentske inicijative, tako se zvala jedna od organizacija koja je pokrenula te proteste. Pa onda je i već sve emitovano. Sam sve, zato mi kažem, hoću potvrdim vašu priču ljudima, da je to stvarno bilo tako i to bila praktično jedna od himni protesta. Ovamo gdje je bila opozicija, himna je bila pesma Zajedno i puštali su Bajagu, što ne može niko, možeš ti.
Tako da je to, to su bile neke tri pesme koje smo na tim... I Pada vlada, Pada vlada, Pada vlada. Ne, Pada vlada je došla kasnije, malo. Da, jeste, jeste. Pada vlada spada pod ovaj režim i imam divnu anegdotu za tu pesmu. Ima jedna kafana u kojoj sam prestao da odlazim, iako sam, ovaj, da kažem, jedan od osnivača. Rodonačelnika. Od gostiju. Probio si. Gostiju osnivača, se kaže. Pa ne, nije, prestao iz raznih razloga, ali u današnje vreme ne možeš nigde da naručiš pesmu Pada vlada, jo. Ja sam kasnije probavao i na drugim mestima gde god ima žive muzike i kad god ih pitaš da pevaju pesmu Pada vlada, oni kažu da ne znaju. Nemaju vremena. Ja. Da, ja sam kritikovao vlasnika kafane, međutim ispostavilo se da to jedno večer kada sam, nije bitno kako, uspeo da natera muzičare da to urade, da je jedan moj drug, poznanik, da ne kažem drug, da sad opet ne dobije otkaz, koji je sedeo za stolom pola sata pre toga, dobio otkaz jer ga je neko snimio da je sedeo s Ivanovićem, a Ivanović naručivo ne, Pada vlada. Da. Dobio otkaz u jednoj državnoj firmi. Posle ga rehabilitovali jer je on rekao da on mene faktički ni ne poznaje. A samo da kažem da te mrzim. Slučajno seo, popio vodu i... Snimao Duško film, da je Bajaga izvodio Pada vlada. Mi smo svi sedeli, celo društvo naše, Duškovi drugari, u filmu, sa Brkovima, Staljinovci koji su sedeli i slušali što ovaj prema. Ali veri mi, to što je u filmu, to je danas u mnogim ugostiteljskim objektima. Absolut. Zaista. Naš ovako kaže, nemojte, molim vas, kao... Nemojte tu pesmu. Nije zgodno. Nije, da, ovde su kao ovi ne znaju i onda sam sticam okolnosti ja znao jednu tajnu o tom pevaču koju on nije znao da ja znam, a nije želeo da drugi saznaju. I onda sam mu ja rekao da ako ne peva to, ja uzimam mikrofon i pričam celoj kafani tu anegdotu. I onda on rekao, brate, bolje da otpevam. Tako sam se izborio, znaš, izborio za tu pesmu, ali, znaš, ono, prošlo je, ne znam, 40 godina, mi nismo mnogo odmakli u tom smislu. Ne. I dalje postoji... Autocenzura je čudo. Autocenzura je čudo. Da, to je, ne znam šta je, to je vezano je direktno za kukavičluk. Ja mislim, da, naravno. To ima veze sa nama kao narod. Ja mislim da je to, da su to sve Turci krivi. Mi nisu inače oni... Važno je naći nekog drugog. Da ti kažem, mi nisu oni inače krivi za sve, ali pošto je sad bio ovaj zemljotres, neću da ih ne... Ali ja isto to mislim, baš sam sad... Jesi ti dobio, odbrani mehanizam, pošto su te oni 500 godina nešto gušili, da se ti braniš na taj način da si defanzivan. Da se klanjaš, da krivinaš, da se uvek udvaraš i da se dodvara i prođe 500 godina, evo i sad. Tako da tu, nas 50 koji nismo u tom fazonu, mi smo vratno potomci Hajduka, znaš. Ili neki ono, nema pojma. Bunđija neki, da. Dakle, kod tih Turaka, znaš, ja sam, napijem se ja jednom sa nekim Slovakom, potpuno slučajno, i on onako u očajanju, sad ja kažem, Turci krivi za sve, on kao, kako ovo, ono, ja sad pokušam da mu objasnim, ja onda kažem, bo, razru, bre, ja treba budem plav kod ti, vidi me na šta liče, bre. Znači, ono, kako nisu... Pa za 500 godina, zar je moguće da... Ja imam plave oči i ovo, daš, i sad šta babi da kažem, nije ni bitno. Da. Pogledaj me. ti si uspio, ali ja nisam. Burazer moj rođen je malo plavkast, znaš. Oko toga se raspravljamo za svaku slavu, nije važno. Njegov, okej, okay, pobegla. Znači, moja baba nije bila pokretna. Baba se vezala za štalu i to popustila je bilo. Popustila kudovica. I to je, da. Da ponovimo još jednom, ponedjeljak 13. 8 uveče, Atelje 212, Vlada i Bajka, 50 godina karijere. Vasil Glađimano, Vanja Milačić, Gordan Kičić, divni glumac, da. Finek. Ljubomoran sam na njega kako svira i peva odmati. Je, odličan. Više puta sam ga gledao i baš mi ide na nerve što je toliko dobro. Odličan. Ja ne volim kad je neko mnogo dobro. Ma to ne valje. Pa mi smo ga pustili Teška srca, iskreno ti kažem, a odmah smo posle te pesme stavili Sound of Silence da ga očistimo. Tako je, da ga ljudi zaborave dok se mi... Pa da zaborave da je bio. Kapiramo se. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme da budete moji gosti. Stvarno vam hvala. Prošlo mi jako brzo, ne znam kako će publika da reaguje. Ali... Ja mislim, publika uglavnom reaguje koji je ovo ovde, vidiš. To. Hvala. To je to. Želim vam uspešan koncert i da možda kad budete slavili 60 godina karijere, napravimo još jednu emisiju. Može. Bilo bi divno. Nemoj da pravite 60 godina, ja vas zovem, vi ne dođete. Da. Okay? Da, ali mi smo... Nemoj da budemo opravdano odsutni. Ili nemoj da ja nemam emisiju. Zbog toga. Za 10 godina? Ne, imat ću za 10 godina, tako sam rešio. Nije. Dobro, mi ćemo biti tu. Tu smo mi, to ovo što nije pitanje. To, da dođete oboje. Bane, šta se dešava, kaže? Jao, da, zaboravili smo. A? Imamo jedan, Bane. Imamo tri poklona. Evo, bajka. Malo li je tri? Predaj jedan. Evo, izvoli. Tri puta Bog. Možda je otvoriš. O, kako da ne, naravno. To je majca koju smo uradili povodom... Albuma. Albuma Hodač po žici. Jer mi smo, znaš šta,
I koliko smo mi... Je old school. Znaš, mi... koliko sam majica se nadobio u ovoj emisiji? Niko nije imao karton da drži formu. Ovo je prvi put. Eto. Ako mi ovo nije stota majica koju dobijam, nije ni jedna. Evo, verujem. Znači, nikad nećeš obući. Nikad nećeš. Ja ne hoću kako neću. Sluši, e, to je ovaj naslovna strana koju je radio naš dizajner sjajni, naš prijatelj Steva Mandić. To je za tebe. Pošto si i ti hodač po žici, kao i mi, nikad se ne zna koliko ćeš... Balansero! Koliko ćeš da izdržiš. Vidjet ćemo, pa dugačka je žica, ali ja imam jake noge, znaš. Naravno. Da... Pa ne, čim se rodiš, ti si osuđen na smrt, mislim, kad se koliko gleda. Evo na... E sad, koliko izdržiš? Samo ćemo da imamo koliko traje robija. Koliko traje robija. Možda obećaš da ćeš da slušati, pošto nigde ne možeš da čuje na radiju. Čekaj, samo da... Ako... Nas ne emituju na radiju. Što vas ne emituju na radiju? Ne, pa baš se ja ču. E, posle ove emisije. Ima da vas emituju. To će biti polo. Evo imaš još. I ovaj, sam ja knjigu napisao. Hvala ti. A, poezija, a? To je priča, pošto sam ja imao razne bolesti, znaš, tako da se još nisam izlečio, ali ti kanceri i ta rakove, to sam ja prošao. I knjiga se zove Da li veruješ, što je upravo zato posvećena je deci, ovaj, udruženju NURDOR, da. Deci bolesne od raka, a ja sam kroz to prošao dva puta. Ja mislim da više ni nema. Ja sam, sad mi su mi već rekli pa daj, da imam nema, kronični kancer. Pa dobro, ljudi, nemojte... Očigledno si čapio i nečiji još pride. Pa još sam jeo, da. I mislim, tako da... kažem, jedan je bio za tebe ovaj dan. Pa da, drugog sam pokupio, da. Spašava ga dobro bosanska glava. Ja to nisam verovao kad su mi rekli da imam kancer. Ja sam rekao, dobro, to možda Balaban Drugin, to je moje ime i prezime. Možda on imao bajka, ne možda. I onda sam ga pitao na sam dan operacije, da je to tako teška operacija. Kažem, čekaj, dok se samo da spitam, kad se to završi, hoće ja moći da vozim motor i da igram futbal? Mislim da ovaj čovjek mislio sam ja za ovu Lazu. Pa voziš motor? Pa vozim i igram futbol. I sad, da. To je to već. Bili su ovo Dragutin Balaban i Vladimir Marković. Ponedeljak 13. atelje 212, 8 uveče. Hvala, momci. Hvala, Bogu. Hvala. Dolaze komičari, uskoro. Opa! Dobro, gospodo, dobro večer, dobrodošli. Vreme je za komediju. Sada već ljudi znaju kada vas vide u kadru da će se slatko nasmejati. Iz ovih ili onih razloga. Nekako njih dvojica ovo doživljavaju kao neki rat. Jesi provalio da nosi ove militari košulje? Mi smo došli sa skupa izviđača. Jeste. Maskirani u šator. O, pa nema. Vidi, ništa bolje od dva mlada izviđača koji su u dobrim odnosima. Tri dana smo bili zajedno u šatoru. Možemo da ti pokažemo čvorove neke kasnije. A nema dok ne udari rog o rog. To je, ja kažem, uvek. To je... Rož po rog, tako mi. Dobro, Johnny se smeje. To je okej. Evo sad, da vidimo šta smo naučili. Da, zavetnici moraju da pojačaju zavet sa medium na strong i dodaju bar još tri karaktera, veliko slovo i znak, jer im je SNS hakovao nalog. Da ljudi Šapiću ne veruju da je nekretninu pogrešno prijavio iz neznanja, iako je u više navrata dokazao da u njegovo neznanje ne bi trebalo sumnjati. Da je RTS emitovao zadrugu kada je gostovao predsednik Vučić u njoj. Da se na koncertu Miroslava Ilića u Hrvatskoj može dogoditi tuča i zalud uzdah iz grudi pastirke. Zalud suze moje stare majke. Da se list danas trudi da se čuje i glas za postavljene manjine, izmišljenih ljudi sa tipi. Ja znam kako razmišljaju danas, znaš, mislim, u ovom poslu svako malo nađeš na nizbrdicu neko. Tako je. I onda je tu bitno da se uhvatiš za neko drvo, da prepoznaš odmah da je nizbrdica, se vratiš nazad. Međutim, oni ne, oni su hrabriji od svih nas. Oni kažu, koja je temperatura? Minus pet. Pustit ćemo kofu vode nizom, možda se zaledi, pa ćemo onda da probamo da... Da se spustimo brže. Da, tako da, ovaj, eto, bolje suvate za drvo nego za kofu, ali šta da radimo? Vrijeme... Ima gospodin Daniel Smith nekih lepih zapažanja. Ja njega znam, dobro. Ne, pa on je čale od onog agenta Smitha iz Matrixa. Jeste, da. Da. Brato, to je to. Dobro, gospodo, ćemo da igramo ove rečenice. Može. Spremni? Može. Da. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Mo
Momci, igramo rečenica koju bi rekle životinje u zoovrtu. To je sad aktuelno. Dakle, rečenica koju bi rekle životinje u zoovrtu. Samo da nas ne bace u Mirjevo. Kad nas presele, neću valjda opet kavez pored bizona, smrdi zakiva. Rečenica koju bi rekla životinje u zoovrtu. Neću u gradsku, hoću u svoju džunglu. Urban. Tigar bi rekao Šapiću, nek te sramota sve četiri. Neki će se preselimo, a neki će da postanu tepih, jel tako, Medo? Rečenica koju bi rekla životinje u zoovrtu. A, šta se živjelo u krugu, dvojke živjelo se. Evo te, hoće da nas nasilno isele, mi ćutimo, ko smo mi stokaje. Rečenica koju bi rekla životinje u zoovrtu. Sve, sve, ali da nas brat Delfin ovako izjebe, nisam očekivao. I ja ću ju neko da crknem čim me dignu odavde, tako da me ne zanima u principu. Misli, ko će smrdi na dorčulu ako mi zapalimo? Ma nema šanse da nas isele, nego dižu frku da zamaskiraju bruku sa sifilisom. Rečenica koju bi rekla životinje u zoovrtu. Sve na sele, samo vukovi ostaju u SNS-u. Pardon. Nema veze, neka nas sele. I onako u ovom delu više nema starih Beograđana. Neki je Mirjevac isprozivao Beograđana, znaš što je. Ova strana je uvređena. Ništa, Džoni, hvala ti. Igramo dalje. Igramo rečenicu koja je loš slogan za pogrebno preduzeće. Dakle, rečenica koja bi bila loš slogan za pogrebno preduzeće. Živeli! Idemo, gospodo! Ko drugome jamu kopa? Mi! To je dobar slogan, odmah ti kažem. Sahrana po sistemu krst ruke, već od 999 evra. Loš slogan za pogrebno preduzeće. Greb, greb je lutrija, po greb je sigurica. S leševima radim, u duši sam pesnik. Grobar zvuči ružno, zovite me lešnik. Jeez. Do dubine od 2 metra, radim volt za Svetog Petra. Loš slogan za pogrebno preduzeće. Jugo urna, ugo urna, go urna, ourna, urnarna, na, a. Eto, jugo drvo, do drvo. Jugo urna, ugo urna. Stavljam, ne vadim. Loš slogan za pogrebno preduzeće. Duboka je raka, ne vraća se baka. Ajde, Johnny. Ajde, Johnny. Može, da? Klasa i na onom svetu. Ukopaonik. Od kolevke pa do groba. E, pa ovo drugo. Loš slogan za pogrebno preduzeće. Op, trt, stiže smrt. Za penzionere akcijska ponuda, 2+1. Pobedite sa sobom neko koga volite. Idemo, momci, loš slogan za pogrebno preduzeće. Hodi ovamo da te zakupavamo. Samo od reciklirajućih sirovina. Pogrebna oprema, raspad. Organizujemo sve vrste podušja, parastose i daće. Svako jednom umre, samo ne zna kad će. Dobro, ali imamo još nešto i daga. Loš slogan za pogrebno preduzeće. Recikliraj babu, ne prljaj, nemaš izgovor. Ha, ha, ha!
reklamu gde... Da, gde se... E, so. So. I još šuške ima se na broje, vato, leva, šta. A drugo je ko šiša. Očigledno ne njegov frizer. Možda je to bio pravac u kome kom je trebalo da idemo. Čo? Trebao si da prodaš dušu i ti ko on. Pa da. Ja sam za veliku stvar. Ja ne, Bane, tova duša je polovna, niko nije hteo. Nema veze. Ja. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane, odnosi mikrofon! Koliko je, idemo brzo na rubriku, stigla me pošta i onda opaljujemo reklame o nečeg, mora se živi. Ne snimamo svi ove spotove koji se plaćaju za očuvanje. Idemo od mesta broj 5. Koji neko je snimao slepe miševe, ali naopako krenuo kameru. Evo jedno, vrhuški. Gotik diskoteka. Industrija u trećoj sezoni. Ovo je KST svaki pet. Jeste kupili drogu u Bugarskoj nešto? Mesto broj 4. Oh. On je dobro zvučao. Ovo su ozbiljne povrede. Ne brinite, svi su živi u ovim videima. Ima sad deo kad prilazi, ne vidite. Traje 20 minuta, nema veze. To je još jedina nesreća koja je ostala. Mesto, izvinjavam se, nemoj da se neko uvredi, mi se malo šalimo. Mesto broj 3. Beveri. Veverica nije ptica. Šta je tačno hteo? To me zanima. Daj. Ali dosta neprijatno. Šta je bila inicijalna ideja njegova? E, kao malo ću popričam s Vevericom. Šta? Da je otar, ali kod je skočio krokodil na njega. Da. Mesto broj 2. E, vidjet ćemo, ubacit ćemo ti Vevericu pa vidimo kako ti reaguje. Say, you wanna bite my banana? Yeah. Mesto broj 1. Pobednički video poslao je Jovan Rajić iz Vranja i on je dobio Ice Watch sat, moj brato, tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Sada su drugi reklame. Na drugim reklamama imamo posebnog muzičkog gosta. Sa nama je Arrigo Sacchi ili Aleksandar Karadžić, gitarista benda Prljavi inspektor Blaža i Kljunovi. On je jedan od Kljunova. I čuveni Sacchi, mislim, ima, je li tako, i Blaženoj pesmi. Delje čovek, kako je. Tako, da, dere. Arrigo Sacchi, nije bitno. On će imati promotivni koncert povodom svog prvog solo albuma Da li te stvarno zanima, 14. februara 2023. godine u klubu Doma omladine Beograda ili Dan zaljubljenih ili Sveti Trifun košta slavi. Sacchi ima pesmu za svaku priliku. Arrigo Sacchi. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me.
pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da li želim da te ljubim. Pitaš stvari koje dobro znaš. Ljubit ću te dok ne poludim, a posle toga vidim. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš. Pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, pitaš me, da me nerviraš, baš. Hvala svima koji su nas gledali. Evo, boga mi, godinama nismo bili u ovom svom terminu od 22H. Ima jedno, dve, tri godine da nismo bili u 22H. Dugo, da. Dugo. Baš dobar termin. Baš to je naš termin. To smo mi. Subota veče, to je... Da. Nije, petak. Petak. Tako, ne menjaj termin, nemaš izgovor. Da, ne menjaj termin, nemaš izgovor. Tako je. Tako, da. Okej, okay. Mi smo danas rekli šta smo imali. Sutra uveče ćemo imati još jednu emisiju koja se zove Četiri muškarca sa Ivanom Ivanovićem i koja će se emitovati sutra uveče. Oko 20:30 na istom ovom kanalu. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijetno!